li iz dečijih knjiga izbaciti nepodobne reči kao što su debeli, otac i majka? Koliko su zaista te reči nepodobne za pravilno odrastanje dece? Da li će nam mladi naraštaj zaista biti bolji ukoliko ove reči ne budu čitali u svojim pričama, bajkama i knjigama? O ovom fenomenu pričam sa psihologom Draganom Sotirović i piscem i scenaristom Slavišom Pavlovićem. Dobro jutro i hvala vam što ste naši gosti. A pitamo i vas, dragi gledalci, da li reči otac i majka treba da budu izbačeni iz dečijih knjiga? Evo, hoćete li vi, Dragana, prvo da nam kažete kako ste vi reagovali kada ste čuli ovu vest i da li su to uvredljivi izrazi zaista? Pa, zaista je besmisleno reći da su izraz majka i otac uvredljivi. To zaista nema veze sa uvredama, nema veze ni sa nekom korektnošću, ni moralom. Ima veze sa nekim novim trendovima koji se uvode, ajde da kažemo, na mala vrata. Znači, u tekstu koji piše o tom fenomenu, znači radi se o piscu koji je Britanac, vi vidite da i Britanska, da i Britanci nisu ravnodušni na to, da najveći broj ljudi vrlo negativno reaguje, da je premijer negativno reagovao. Tako da kogod kritički razmišlja, shvata da je to, hajde da ne kažem glupost, ali nešto što za društvo nije dobro. Problem je u tome što su to dečija dela, što su to knjige za decu koja nemaju kritičko mišljenje. Kada deci nešto pustite, ispričate, oni to slepo veruju. Oni su kao sunđer. Tako je. Tako da vi tu na mala vrata, bez neke kritičke debate, bez nekog obrazloženja svojih stavova, uvodite određene stavove u društvo. I negde temeljno ih postavljate u osnovu. Još ćemo da razgovaramo, samo da čujemo i vas, gospodine Pavloviću. Šta vi kao jedan od najprodavanijih srpskih pisaca kažete na ovu odluku? Pa na prvo mesto to je apsolutna glupost, ali to je neki novi trend. Odnosno, izdavačka kuća sledi neku agendu koja, po mom mišljenju, očigledno želi da obesmisli neke osnovne stvari u društvu. Mislim, ovaj svet postoji hiljadama godina i otac, majka je nešto što je potpuno prirodno i žele da zamene rečima roditelj jedan, roditelj dva. Dakle, i ako to zamene, dolazimo do opet još jednog pitanja. Ko će da bude roditelj jedan, a ko će da bude roditelj dva? Da li je roditelj jedan uvredljivije od roditelja dva? Danima razmišljamo sinonimima za reč, recimo, debeli. Kako bih ja kao pisac opisao sumorovača koji ulazi u ovu prostoriju? Na koji način da ga opišem, a da to ne bude uvredljivo? Krupan, vjerojatno će i krupan biti uvredljivo sutra. Pa, proglasit će sve uvredljivim. Dakle, ta, ajde nazovimo je, politička korektnost vrlo lako da može doći glave. Da, da li mislite da je ovo prvi put, kako bi nam generacije koje dolaze bile što bolje? Očigledno ne mislite. A šta je onda ovo ako nije? Pa, rekao sam već, to je na prvom mestu cenzura. Dakle, da proverimo do kojih granica možemo da idemo. Recimo, čitav 20. vek... Do kojih granica smo tolerantni na cenzuru, na to mislite? Da, između ostalog, evo, pošto to dolazi iz Britanije, oni imaju veoma ustaljen običaj poslednjih nekoliko godina da u svojim filmovima, kada govore o srednjovekovnim vitezovima i tako dalje, da srednjovekovne vitezove igraju crnci, Azijat i tako dalje, da se odmah ogradim, nisam rasista, čak volim što postoje druge rase jer nas to čini boljim i upravo ta različitost. Međutim, ako želite da pokažete jedno vreme, ako hoćete da ga predstavite onako stvarno kako je bilo, bilo ono dobro ili loše, uopšte da ne zalazimo u to, onda je prosto besmisleno da sutra Adolfa Hitlera igra crnac. Na primjer, ili Martina Lutera Kinga belac. Dragana, ako iz knjige izbace otac i majku, šta je sledeće? Pa, znate šta, problem je što se negde pokušava da se neka osnova i istina obesmisli.
Znači, vi imate prirodno žensku i mušku figuru koje spajanjem dovode do stvaranja porodice i potomstva. Ako izbacite mušku i žensku figuru i uvedete nešto što prirodno nije dato, nego nešto što je sad neki dogovor ljudski, vi u stvari izlačite detetu neku osnovu i otežavate mu stvaranje jedne zrelosti i emotivne i socijalne i polne. Jer vi svako od nas zna kad uči nešto novo, a dete je na početku svog razvoja u toj jednoj fazi intenzivnog učenja. Jako nam je važno da imamo neke jasne koordinate, da nam se kaže ovo je ovako, ovo je onako, ovo je onako, pa mi sad to naučimo. Što više učimo tih jasnih koordinate, posle toga možemo da tome pridodajemo određene finese i da kažemo pa dobro, to nekad nije baš tako, postoje neke razlike itd. Na ovaj način, kada vi tu neku osnovu i osnovna znanja izmaknete, vi u stvari otežavate detetu da shvati svet, da shvati način funkcionisanja sveta i zaista ga beskrajno zbunjujete. Sada govorimo o spornim rečima koje su okarakterisane kao nepodobne. U pitanju su reči debeli, otac i majka, ali kako je navedeno, do sada je uklonjeno na stotine reči, uključujući opise izgleda likova, rasa i polova. Znači, sa mog aspekta to je nešto potpuno besmisleno. Zato što vi sada pokušavate do savršenstva da izgradite taj političko korektni jezik. Sve što pravimo savršeno najčešće se dešava da se pretvori u svoju suprotnost. Da se potpuno besmisli i da postane potpuno, u stvari, smešno, besmisleno, nepotrebno i samim tim štetno. Gospodine Pavloviću, da li je za vas zamislivo da danas neko donese odluku da ispravlja Čika Jovine ili pesme Ljubivoja Ršumovića i da umesto majke i oca piše roditelj broj 1 i roditelj broj 2? Sa čime uopšte bi moglo da se rimuje roditelj broj 1 i roditelj broj 2? Kako bi ta pesma izgledala? Pa nisam pesnik, na svu sreću da mogu sad da vam odgovorim na to pitanje, ali do sada ne bih mogao da zamislim i mislim da to u nekim kulturama koje nisu suštinski zapadne, eto tako da ih nazovemo, a i mi nismo donekle ta kultura, iako hteli to ili ne, s obzirom što nam se plasira i kako idemo, sve smo joj bliži, neće u potpunosti uspeti. Ja verujem čak da će u narednih par godina određene nevladine organizacije postati sledbenici te agende i pokušati... I kod nas, to mislim. Apsolutno. Mislim da će preći i ovo zmaja da izbace zato što je možda po njima preterani nacionalista, eto tako bi ga nazvali, možda ga proglasa i šovinistom, ali da menjaju reči tih pesama, mislim da kod nas u nevladnom sektoru nema tako talentovanih ljudi. Međutim, sasvim sam siguran da taj trend neće moći da prođe u nekim istočnim zemljama, u azijskim zemljama, možda čak i ni u Južnoj Americi, na primjer. Ali ni kod nas. I to je zaključno. Pa mislim da će pokušati, ali nadam se da neće. Hajde da ostanemo na tome. Gospođo Sutirović, i vi se samo nadate tome. Pa vetrovi nam duvaju zaista različiti i nekako sa zakašnjenjem, ali stignu i do nas. I to je ono što je tužno, ali mi sa druge strane imamo vremena da se pripremimo za to. Tako da... Da se pripremimo na promenu ili na trenutak kad nam se to ponudi? Ne, nego na odbranu. Na odbranu protiv toga. Ako imamo stav koji je protivan tome, mi imamo vremena dok to dođe, pošto uvek malo kasnimo, to nije, vidimo, uvek negativno, nekad je i prednost, imamo vremena da se pripremimo, da se organizujemo, da zauzmemo svoj stav, da u krajnjem slučaju i neke debate organizujemo, da vidimo da li zaista svi misle kao gospodin i ja ili vi, ili ima i drugačijih mišljenja. U krajnjem slučaju, vi kada imate jednu demokratsku debatu, vi onda sučeljujete razmišljanje. Ovo je interesantno da se menjaju reči u knjigama za decu, a ne u knjigama za odrasle.
Zašto u knjigama za decu? Zato što dete nema kritičan um. On neće reći to je bez veze, to je glupost, to je smešno, to je besmisleno. Dete će to da usvoji tako kako mu je plasirano, kako mu je dato. I malo po malo, malo po malo, naviće će se na to. I neće pitati zbog čega je to i da li to ima logike i da li je to za njega štetno ili nije. Tako da u tome je problem. Izričitog ste stava jedno i drugo protiv ove odluke. Hajde vidimo samo šta su naši gledaoci rekli, onda ćemo da prokomentarišemo još kratko. Mislim da imamo još malo vremena. Mi smo pitali naše gledaoce da li reči otac i majka treba da budu izbačene iz dečijih knjiga. Da, je reklo 8%, evo ovaj procenat zaista je onako začuđujući s obzirom na ono što ste vi rekli, iznenadio me. 92% reklo je ne. Ali ipak 8%, da. Kako je, gospodine Pavlović, vi ovo komentarišete? Pa dobro, ja ne bih baš poverovao svakom istraživanju. Pretpostavljam da... Ovo su naši gledalci glasali. Pa dobro, da. Ali to je sasvim u redu. Ogromna većina je rekla je ne. Tako da tih 8% prosto ima pravo i to je... Su možda deo neke nevladine organizacije. Pa dobro, nije važno. Kako da vam kažem, neko ima interes da se... u porodici roditelji zove roditelj 1 i roditelj 2, ali to je manjina. I ako je neko manjina, vi možete da poštujete neku manjinu, ali ne možete se prilagođavati sad opšte uslove svih nas zarad... Pa dobro, ali sve više, izvinjam se, sve više dolazimo do toga da se bar u zapadnom svetu postoji teror manjine nad većinom. Dakle, sve se pravi i oblikuje na način da se neko od te manjine ne uvredi. Dakle, recimo, ako pogledamo tu Britaniju, čini mi se da umetnosti i kulturi, jedino imamo Gaja Ričija koji može da napravi neki izlet u jedan stvaran život. Ali kad pogledamo filmove Spike Lee-a, recimo, tamo ćemo vidjeti retko gdje je belca ili je... možda čak i on negativan lik. Gospodine Pavloviću, hvala vam. Ipak dobro je što mi ovu temu baš u ovom trenutku otvorili. Što bi rekla gospođa Sotirović, sad imamo dovoljno vremena da se pripremimo za sve ono što možda usledi.